U 500 grama svinjskog mlevenog mesa dodajte začine, 2 kašike suvog začina, odnosno vegete, a zatim dodajte malo bibera, naravno po vašem ukusu. Potom od začina dodajte i 1 kašiku slatke aleve paprike, zatim i 1 jaje. Sve ovo sada dobro promešajte varjačom. U ovu smesu dodat ću 1 crni luk koji sam iseckala na sitno. Ja volim na sitnije, vi iseckajte onako kako vi volite, a zatim sve ovako dobro promešajte kako bi se meso sa lukom dobro sjedinilo i kako bi postala jedna kompaktna smesa. Sada dodajte još 200 grama pirinča koji smo prethodno držali u toploj vodi par sati kako bi nabubrio i kako bi se lakše kuvao. Sada spremite paprike, dobro ih očistite, operite, a potom ih punite. Ja sam ovdje imala ukupno 14 manjih paprika i ova smesa mi je bila tačno dovoljna da napunim svaku. Naravno, vi ukoliko želite da napravite više, onda poduplajte ove količine. Naše paprike su sada spremne i možemo preći na sljedeći korak. Kao što vidite, imam spremljen paradajz sok i vodu. Sada ćemo napraviti paradajz sos. Dodat ću 2 kašike brašna, ovako ne pune, a zatim dodajte ulje. Ulje dodajte postepeno i mešajte ovako da smesa ne bude ni retka ni previše gusta, već ovako kao moja da napravite lepu zapršku. Uključite svoj šporet na najjaču temperaturu i ovako sačekajte da ulje sa brašnom dobije zlatnu boju. Zatim pomerite vašu šerpu sa ringle, dodajte 1 kašiku aleve paprike i 1 šolju paradajz soka i 5 punih šolja vode, ili ako vam je lakše, to je ukupno 1 litar vode. Sada možete vratiti vašu šerpu na šporet i sačekajte da ovaj paradajz sos provri. Kroz nekih 5 minuta ovaj paradajz sos će provriti i mi možemo dodati naše paprike. Dodajte ovako postepeno i lagano svaku papriku 1 po 1, spuštajte u šerpu. Ovaj recept je zaista proveren i vidjet ćete kako ni jedna paprika neće pući, sve će ostati cele i bit će izuzetnog ukusa. Kod mene se ovaj ručak jako voli i svako traži porciju više. Ono što je još bitno da sada uradite jeste da smanjite temperaturu vaše ringle na srednju temperaturu. Kod mene je to 2 od 3 jačine i spremite još 1 šolju vode da dodajemo po potrebi. Kuvajte poklopljeno nekih sat vremena i 15 minuta, toliko je meni bilo potrebno da se ove paprike jako lepo skuvaju i budu fantastičnog ukusa, a zatim ih sklonite sa šporeta i ostavite barem 10 minuta da se prohladi. Znam da je ovo najteže zato što ovo je jednostavno ručak koji ja ne znam da neko ne voli. Obično svi obožavaju i odmah jedva čekaju da ručaju ovaj ručak zbog fantastičnog mirisa koji mami i koji se širi celom kućom. Nadam se da vam se ovaj recept dopao. Ukoliko volite da ovaj sok bude malo gušći, vi dodajte malo više brašna. Ukoliko volite da bude ređi, dodajte malo vode. Ja zaista nisam imala potrebu više da dodajem vodu, iako sam je prvobitno pripremila. Nisam imala potrebu jer je sos ispao fantastičnog ukusa i meni je zaista odgovarala ova gustina, jer svakako i sami znate da kad ovaj sos stoji nekih pola sata bude još i gušći.
Recept koji morate probati, u pitanju su punjene paprike bez prethodne pripreme, sve se sprema u rerni. Najpre uzmite jednu šoljicu od 200 ml u koju ćete sipati pirinač i zatim ga stavite u jedan tanjir i dobro isperite sa toplom vodom, a potom ostavite u toploj vodi da odstoji. Za to vrijeme spremite luk. Ja sam ovdje imala jedan prazi luk, a vi možete upotrijebiti i jednu manju glavicu crnog luka, zavisno od toga šta imate. Sada je potrebno spremiti 2 češnja belog luka. Ja ću ga malo usitniti u ovoj mojoj rendi. I ovdje sam spremila 400 g svinjskog mlevenog mesa, uvek tražim da mi duplo samelju u mesari. Od začina dodajem kašiku suvog začina, malo slatke mlevene paprike i malo bibera. Sada ću sve to dobro da sjedinim kako bi meso upilo sve ove fine i ukusne začine. Unutra dodajem jedno jaje, a zatim i prethodno spremljen prazi luk kao i beli luk. Ovaj recept je izuzetno brz i vidjet ćete koliko je sve ukusno. Odstojao je pirinač, pa ćemo ga isprati i dodati u smesu sa mesom. Dodajem jedan čep jabukovog sirćeta i ovo je jako dobro kada spremate meso iz rerne mleveno, zato što će biti jako mekano. Dodajem sve po jednu kašiku, bosiljak, origano i mirođiju, vrlo malo dimljene paprike i malo paradajz sosa. Sada ću sve dobro da sjedinim, da se svi sastojci lepo pomešaju i verujte mi dok spremate već jako lepo miriše ova smesa. Na kratko je odložite sa strane. Ovdje sam pripremila babure paprike, možete i neku drugu vrstu paprika. Dobro sam oprala, očistila sredinu i sada ih sečem ovako na polovinu. Uzimam tepsiju dimenzije 20 x 30 cm i za početak ću sipati 100 ml paradajz soka koji ću malo da posolim i da dodam od začina bosiljak i origano. Ovako malo ću da to sve promešam i sad ravnomerno rasporedite paradajz sok i počinjemo da punimo paprike. Kao što vidite, ne morate unapred da dinstate luk i meso, sve je odmah spremno. Filujte paprike sa ovom smesom koju smo pripremili. Kada dodate ono sirće i sve te sastojke, pomoći će da meso ostane jako mekano tokom pečenja u rerni. To je neko moje iskustvo do sada. Napunite sve paprike, ja sam ovdje imala ukupno 6 paprika, kada podelimo na pola to je 12. Sada ćemo da spremimo paradajz sok. Ja sam u ovom slučaju sipala 300 ml paradajz soka, malo ću još posoliti i dodati začine iste one po mom ukusu, plus ću dodati još i malo celera. Obožavam da koristim začini, stvarno doprinosi izuzetno lepom ukusu, pa koliko naiđete na celer, suvi obavezno ga kupite, zaista će svako jelo da upotpuni. Sada ovaj paradajz sok prelite preko naših punjenih paprika i za kraj još odmerite nekih 150 ml vode i pospite preko. Meni je bila dovoljna ova količina tečnosti da se napravi fini sos, a vi ukoliko želite malo tečnije, onda dodajte više vode. Paprike su se pekle tačno sat vremena. Prvih pola sata pekla sam na temperaturi od 200 stepeni. Potom sam, kao što ste vidjeli u prethodnom snimku, prelila malo sa sosom kako bi meso i od gore ostalo mekano i nastavila još pola sata da pečem na 180 stepeni. Kada je prošlo tačno sat vremena, rernu sam isključila i ostavila 10 minuta u tako toploj rerni. Nakon tog vremena naše paprike su spremne i kao što vidite jako su ukusne, veoma je aromatično, jelo jako lepo miriše, a fino je jako i ukusno. Vidite da sad pokazujem kako sečem paprike, iako zaista nije potrebno da ih sečete, možete slobodno sa viljuškom, toliko je meso mekano. Obavezno isprobajte ovaj recept, ukoliko niste pravili ništa slično, posuću ovako malo sosa. Napominjem, ukoliko želite da to bude malo tečnije, samo dodajte više vode. Zaista